Pazi, potpuni totalitarizam, neviđen. Komunisti su mila majka, pazi, palma terčine početnici u odnosu na ovo što pripremaju. I tu ide ona priča, znači, ljudi će biti svedeno na stado koje nema ništa. Ali će imati sve za goli opstanak. Kad se kaže imat će sve, to znači bit ćeš na nivou govečeta, da nećeš biti gladan i imat ćeš da spavaš. Ali da misliš, nećeš moći da misliš, prvo zato što će te sluđivati, drugo zato što će takozvani obrazovni sistem biti takav da od tebe prave zaglupljenog tipa. I važno je da ti ne misliš ni na šta, da bi oni bili mirni, to ti je u stvari, nije to Orwell, to je Aldous Huxley, Vrli novi svet, gde su ljudi klasifikovani funkcionalno. Znaš, i ti si, pa naravno, pazi, tu je intervencija u ovaj prednatalni period preko DNK, da od tebe pravimo funkcionalnog groba. Ti se rađaš kao on, koliko od Platona, što su u državi podeljeni kaste na robove i ove vlasnike, da od tebe, na primjer, pravimo roba idealnog tipa za, na primjer, industriju. I ti funkcionišeš, radiš, ne znam koliko sati u to vreme će da se radi, ništa ne tražiš, ne buniš se. Ono što imaš, imaš. Jer ti nemaš na osnovu čega da se buniš. Ti si tako na nivou DNK programiran. Onaj drugi tamo radi sasvim drugi, evo, u poljoprivredi, onda treći radi u policiji, četvrti u vojsci, levo desno, i jedno idealno funkcionalno društvo koje funkcioniš kao sat na ruci. I kao što se nijedan zupčanik tu ne buni. I ne zastaje da koči drugi. Tako svi mi funkcionišemo. To je Vrlo novi svet Huxleyev. To je mnogo teže, mnogo žešće od Orwellova, 84. I vi sad ovo. Umesto uskraćivanja informacija, na čemu počiva Orwellova 84. Znaš, ono ministarstvo istine, pa oni prave selekciju, pa menjaju istoriju svakih mesec dana, pa to je on uradio po ugledu na ove moskovske komuniste. Danas vidiš na slici Staljina i Trotskog na tribini zajedno. Za mesec dana vidiš samo Staljina, Trotskog nema. I sad je to vladajuća istina. Onda za tri meseca opet neka treća slika. Pa je to istina. Ne. Nego ovo društvo potpuno funkcionalnih ljudi, to će biti društvo zadavljeno poplavom informacija. Mi ne očekujemo da ti misliš, ali ćemo te zasuti, a to već imaš sada, da su ljudi zasuti informacijama.